Energetic Ridge Runner 7 je entry level trail patika. Ovo znači da je ova patika namenjena svim onim trkačima koji tek ulaze u svet trail trčanja i još uvek ne znaju kakve su im navike i kakve su im potrebe, šta da očekuju od jedne trail patike. Dakle, ovo je patika koja će vama u tom slučaju biti dobra za prvih nekoliko meseci dok ne steknete te navike, dok ne saznate šta vam je potrebno. S druge strane, ova patika može da bude sjajan izbor za sve one koji žele da prošetaju šumom, tako da može da vas podrži u planu. Zašto je to tako? Zato što ova patika ima đon koji ima krampone i sa tim kramponima sprečava se proklizavanje na terenima u šumu. S druge strane, ova patika ima i ovu vezicu na pertli koja sprečava odvezivanje pertli, znači na taj način smanjujemo šansu da se sapletete na pertli u šumi, što može da bude veoma nezgodno. Zato ova patika ima te osnovne tehnologije koje su važne za trail patiku i sa cenom koja je veoma popularna može da vam da šansu da nekoliko prvih meseci bavljenja trailom provedete u saznavanju onoga što zaista jesu vaše potrebe, a da vaš budžet ne bude pretrano ugrožen. Zato predlažem da na početku uvek uzmete ovakvu patiku.